Član gradskog veća Milivoj Linjački pozvao je danas sugrađane da prisustvuju seminaru koji će se narednog ponedeljka održati u Centru za stručno usavršavanje. Osim praktične obuke o upotrebi dečjih autosedišta, roditelji koji se odazovu seminaru biće darovani. Organizatori edukacije i praktične obuke dodelit će roditeljima 20 autosedišta koje su obezbedili grad Kikinda i Agencija za bezbednost saobraćaja, poručio je Linjački na sednici Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja. Cilj je bio da ovim projektom i ovim seminarom obuhvatimo sve roditelje koji imaju decu mlađih uzrasta, jer svedoci smo da na teritoriji Srbije i na putevima u Srbiji značajno u poslednjih par godina značajno se povećao broj, da kažem, udesa i neželjenih posledica nastankom saobraćajnih nesreća gde su bila deca mlađih uzrasta iz razloga toga što se ili ne koriste dečja autosedišta ili se dečja autosedišta koriste na jedan veoma loš način i nepravilan način. Sve u cilju organizacije seminara, grad Kikinda je isplanirao datum 13. marta za održavanje tog seminara. Ja bih hteo ovim povodom da uputim poziv svim roditeljima koji imaju decu. Ideja nam je da kroz teorijski i praktični deo obuke informišemo roditelje o upotrebi autosedišta i da nakon pohađanja samog seminara grad Kikinda zajedno sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, da kažem, uruči i pokloni 20 autosedišta. Mi ćemo imati 15 autosedišta za decu koje su težine do 13 kg i 5 kombinovanih autosedišta, to su za decu, namenjena za decu u težini od 9 do 13 kg. Želeo bih da kažem da povodom samog seminara smo napravili jedan obrazac gde će moći svi koji žele da pohađaju tu obuku to i učine i da se prijave. Obrazac će se nalaziti u uslužnom centru svakog radnog dana do petka do 12 časova, gde roditelji mogu ga popuniti i ostaviti ga u kutiju koju smo namenili za tu potrebu i mi ćemo u petak u 12 časova po okončanju roka za podnošenje formulara organizovati takođe javno izvlačenje 20 budućih polaznika. Linjački je precizirao da će se seminar o upotrebi i značaju dečjih sedišta održati narednog ponedeljka, 13. marta, sa početkom u 10 sati i 45 minuta u Centru za stručno usavršavanje.